Dobro. Ja se, šta je? Zašto si taka? Bojim se. Bravo Šio, bravo, drugar moga, idemo, to je to. Bravo Šio, bravo drugar moga. Šta je? Koja si ti najveća. Šta je? Najveća. Ne. Prevar. Kako ti ne znaš što se događa, to je najbolje. Jebe se, ljubo. Ne sad. Sada je tvoje stariji par ili braće? Koje? Sin i moj otak. Ne, ja nisu toliko, viš da je on puno stariji, ja vam puno mlađi. Tamo imam 20 godina razliku, šta? Da, jebote, šta je on ima dole, ono mi nikako. Evo vi je znala, bit će automehaničara, ono. Oni stoji ko ovoj košari bida. Viš da mu nešto ne radi, ne znam, oni su to... Oni su to, ono, odmah trebali. Moć. Ove... Da, da, da. Evo ga, evo ga.